Cuba traigo el son ritmo sabroso. De Cuba dulce caña y rico ron. Café como no hay otro en el Caribe. Da li su večeras uspeli da dočaraju bar atmosferu Las Vegasa ili Havane? Pa boga mi jednog i drugog, eto čuješ kakav se ritam čuje, potpuno lepo izgleda, divno mesto za ljude naravno koji vole da poseću ovakve objekte. Da li ti spadaš u tu grupu ovaj ljudi? Pa iskreno malo pre sam se našalila, s obzirom da nisam nešto često zalazila u kazina, ali ovaj kažu ko nema sreće u ljubavi ima u kocki, tako da mislim da bi ja trebala malo duže ovde da ostanem. Verovatno bi i poplevila, verovatno ovde večeras. Koja kaže nekad gubim, nekad dobijam. Tako i u kocki, pa možda i u životu treba malo čovjek da se kocki. Draga Goto, da li su ovdje uspjeli da dočaraju večeras Las Vegas ili Havanu? Ne znam, nisam bila ni na jednom ni na drugom mestu. Mislim da je ovo kockarnica. I to dobra i bit će ovdje ovaj mnogo ljudi koji će se kockati. Rado, da li si zadovoljna kako sve mu izgleda večeras na sad? S obzirom da smo tek u nekom samom početku, više nego zadovoljna, zato što za sada smo opravdali ono što smo obećali na početku ovdje i ja, kada smo rekli da će biti zabavno, da će biti dobre muzike i da će biti igara na sreću. Drago mi je što vidim da svi uživaju. Da li ti privatno voliš igre na sreću? Ne, mislim volim igre i volim sreću, a ne volim igre na sreću, zato što sam jedna od onih koji misle, nisam ja te sreće. Da li u privatnom životu voliš da riskiraš, kockaš sa nekim situacijama? Ne, ne, samo na sigurno. Veruješ, da je to ključ uspeha i ostvarivanje cilja u životu. Da kao veruješ i da ideš prema svom cilju. I da je to već ono pola puta do uspeha. Osim u igramo na sreću, kada nemaš kontrolu nad situacijom.